Ovo će biti posljednja racionalna funkcija koju ćemo ispitivati. Ona je malo komplikovanija od prethodne, vidjet ćete i zbog čega. Prva tačka domen funkcije, kako imenilac ne sme biti nula, to znači da minus 2 i 2 nisu u domenu. Pa je domen x koji pripada od minus beskonačno do minus 2, unija od minus 2 do 2, i unija od 2 do plus beskonačno. Ono što možemo primetiti jeste da je domen ove funkcije simetričan u odnosu na nulu. Što znači da postoje uslovi da ispitamo da li je funkcija parna ili je neparna ili je možda ni parna ni neparna, dakle nema veze to što je domen simetričan u odnosu na nulu funkcije i tada može biti ni parna ni neparna. F od minus x je minus x pa na treći minus 4 kroz minus x pa na kvadrat i minus 4. Ovo je minus x na treći minus 4 kroz x na kvadrat minus 4. Odavde zapravo vidimo da f od minus x nije jednako ni plus ni minus f od x, što znači da je ova funkcija ni parna ni neparna. Dakle, grafik nije simetričan niti u odnosu na x osu, niti u odnosu na koordinatni početak. Da li sam rekao da nije simetričan u odnosu na x osu? Nije grafik simetričan u odnosu na y osu. Lapsus, izvinjavam se. Tačka broj 3, nula i znak funkcije. Crtat ćemo brojevnu pravu za brojilac. Crtat ćemo brojevnu pravu za imenilac. I treća brojevna prava je za čitavu funkciju y. Brojilac je jednak nuli, jedina vrednost kad je jednak nuli, brojilac je treći koren iz 4. Dakle, x na treći mora biti jednako 4. Iz prvog razreda i iz drugog razreda znamo da kada rastavimo x na treći minus 4 kao razliku kubova, da će se u zagradi, gde se pojavlja kvadratni trinom, dobiti trinom koji nema realnih nula. Dakle, jedina nula je treći koren iz 4. A imenilac jednak nuli kada je x jednako 2, odnosno minus 2. Dakle, imat ćemo uglavnom tri vertikalne prave, još samo treba odrediti približno koliko je treći koren iz 4. Kako je 1 manje od 4, a 4 manje od 8, to zaključujemo da je treći koren iz 4 veći od trećeg korena iz 1, a manji od trećeg korena iz 8. Odnosno, najveća od ove tri vrednosti je 2, a najmanje je minus 2. Treći koren iz 4 je između minus 2 i 2. Sada ćemo označiti i znake brojaca i imenjaca, dakle brojilac je jednak nuli u trećem korenu iz 4, ova tačka pripada domenu, pun kružić, minus 2 i 2 ne pripadaju domenu prazan kružić. Brojilac je pozitivan, dakle kada je x veći od trećeg korena iz 4, a manje kada je x manje od trećeg korena iz 4. Imenilac je pozitivan ukoliko je x manje od minus 2 i ukoliko je x veće od 2. Između minus 2 i 2, x na kvadrat minus 4 je negativan broj. To znači da je znak funkcije minus, plus, minus, plus. Obeležit ćemo samo ove vrednosti, dakle minus 2 i 2 ne pripadaju domenu, treći koren iz 4 pripada domenu i istovremeno je to nula funkcije. Tačka broj 4, prvi izvod, monotonost. Dakle, prvi izvod bit će jednak u imenilacu x na kvadrat minus 4 pa na kvadrat odmah, a u brojilacu 3x na kvadrat, to je izvod brojilaca, puta x na kvadrat minus 4, i minus izvod imenilaca je 2x puta brojilac x na treći minus
4. Kada sredimo brojilac, dobijemo da je prvi izvod zapravo 3x na četvrti minus 2x na četvrti, to je samo x na četvrti, minus 12x na kvadrat, i još plus 8x. Sve ovo kroz x na kvadrat minus 4 pa na kvadrat. Sada ćemo izvući x ispred zagrade u brojiocu, dakle y' je x što množi x na treći minus 12x plus 8 kroz x na kvadrat minus 4 pa na kvadrat. A ovo znači da znak prvog izvoda, sada ću ovu tablicu crtati gore, zavisi od x i od x na treći minus 12x plus 8. Ne zavisi sigurno od imenioca, budući da je imenilac uvek pozitivan, zato što je u pitanju kvadrat izraza. Uokviriću ovaj izraz za prvi izvod, zato što će nam iz ovog izraza biti lakše da računamo kasnije drugi izvod. Ono što ne znamo, ne znamo kada je ovaj izraz x na treći minus 12x plus 8 veći, odnosno kada je manji od nule. I postupit ćemo na sledeći način. Zapravo, zbog ovog smo i ispitivali, prvu funkciju koju smo ispitivali bila je polinom trećeg stepena. Kako je vodeći koeficijent pozitivan, to znači da ova funkcija trećeg stepena izgleda otprilike ovako nešto. Dakle, ima maksimum, ima minimum. Kako ćemo odrediti broj nula? Pa moramo odrediti vrednosti minimuma i maksimuma ove funkcije x na treći minus 12x plus 8. Dakle, razmatramo funkciju y jednako x na treći minus 12x plus 8 da bi prosto odredili znak ove funkcije. Prvi izvod ove funkcije je 3x na kvadrat minus 12, odnosno 3 što množi x na kvadrat minus 4. A to znači da je maksimalna vrednost za x jednako minus 2, a minimalna vrednost je za x jednako 2. I sada ćemo za ove dve vrednosti odrediti y. Dakle, ukoliko je x jednako minus 2, y je tada minus 8, minus 2 na treći je minus 8, minus 12 puta minus 2 je plus 24 i još plus 8. Dakle, maksimalna vrednost y je 24. Upisat ću to ovde. A ukoliko je x jednako 2, tada je y jednako 2 na treći 8, minus 12 puta 2, 24, plus 8, što nam daje minus 8. Dakle, ovde je y jednako minus 8. Što znači da je x osa između ove dve vrednosti. Dakle, ovde mora biti x osa. Y osa nam nije interesantno, ne zanima nas prosto. Ono što nas zanima jeste da ovaj izraz x na treći minus 12x plus 8 ima tri realne nule. I to smo upravo odredili tako što smo odredili vrednosti minimuma i maksimuma ovog polinoma. Ove nule ćemo redom zvati, budući da nije jednostavno izračunati ih, jer ako primenjujemo Bezuov stav, to bi značilo da su nule zapravo delioci broja 8. Celi brojevi koji su delioci broja 8 su plus minus 1, plus minus 2, plus minus 4 i plus minus 8. Ali nije teško proveriti da niti jedna od ovih vrednosti nije nula polinoma trećeg stepena. Pa ćemo mi ove nule redom obeležiti sa x1, x2 i x3. Ono što znamo jeste da je x1 sigurno manji od minus 2,
x2 je između 2 i minus 2 i x3 je veće od 2. Da li postoji način da se možda i malo preciznije odredi na kom intervalu su x1, x2, x3? Pa definitivno postoji, sada ćemo to i pokazati, ali ćemo najpre obrisati ovaj deo table. Pa ćemo formirati jednu tablicu sa vrednostima funkcije. Dakle, sve je ovo približno određivanje, grubo određivanje gde se nalaze nule funkcije. Dakle, znamo, ovdje ćemo u prvoj koloni x, a u drugoj koloni y je x na treći minus 12x plus 8. Dakle, znamo da je x1 manji od minus 2. Recimo da izaberemo vrednost minus 4. Kolika je vrednost funkcije u minus 4? Minus 4 na treći je minus 64 plus 48, to je minus 16 i plus 8, minus 8. Dakle, ako je x minus 4, y je minus 8. Ako je x minus 3, sada imamo minus 27 plus 36, to je plus 9 i plus 8, to je 17. A to zapravo znači da se x1 nalazi između ove dve vrednosti, zato što je za x jednako minus 4 funkcija negativna, dakle ovde bi bilo recimo minus 4, funkcija je negativna, a za minus 3 funkcija je pozitivna. X1 dakle mora biti između minus 4 i minus 3. I sada ćemo to ovde i napisati, dakle x1 pripada intervalu minus 4 do minus 3. Na gore opisan način možete još preciznije odrediti ukoliko želite da računate, recimo uzmete vrednost minus 3,5 i u zavisnosti od toga ako je y za x jednako minus 3,5 pozitivno, to znači da se x1 nalazi između minus 4 i minus 3,5, a ukoliko je za minus 3,5 vrednost negativna, tada je x1 između minus 3,5 i 3. Vrednost funkcije za minus 2, to smo već izračunali, 24. Vrednost funkcije za x jednako minus 1 je minus 1 plus 12 plus 8, to će biti 19. Vrednost funkcije za x jednako 0 je naravno 8. Vrednost funkcije za x jednako 1 je 1 minus 12 plus 8, to je minus 3. A to znači da se x2 nalazi između 0 i 1. I to ćemo odmah upisati. Dakle, pripada intervalu od 0 do 1 i ostalo je još da procenimo gde je x3. x3 mora biti veće od 2. Dakle, za x jednako 2 vrednost funkcije je minus 8, to smo računali, a za x jednako 3, 27 plus 8, to je 35. I minus 36, to je minus 1. Što znači da je za x jednako 4 ova vrednost sigurno pozitivna, to možete sami da proverite, pa je x3 između 3 i 4. I to sasvim sigurno, vrednost je bliža trojici nego četvorci. I sada ćemo naravno obeležiti sve ove vrednosti. Dakle, x1 je manji od minus 3, x2 je između 0 i 1, što znači da prvo ide 0, pa ide x2, pa na kraju x3. 0 prvog izvoda, dakle 0 za x i 0 za ovaj polinom trećeg stepena. Naravno, na trećoj brojnoj pravoj označit ćemo našu y'. I na četvrtoj brojnoj pravoj označit ćemo monotonost funkcije y. Samo ćemo ovo da produžimo dole. Dakle, x je pozitivno kada je x veći od 0, a kada je x manji od 0, naravno, onda je negativno. Do x1, ovaj polinom trećeg stepena je negativan. Između x1 i x2 je pozitivan, između x2 i x3 negativan, i kada je x veći od x3, polinom je pozitivan.
što znači da će prvi izvod biti pozitivan, negativan, pozitivan, negativan, pozitivan, a to onda znači da funkcija raste, pa opada, raste, opada i opet raste. Imamo više ekstremnih vrednosti za ovu funkciju i sada ćemo i zapisati te ekstremne vrednosti, ali pre toga moramo malo da obrišemo tablu. Dakle, vidimo maksimumi i minimumi. Maksimum se postiže u vrednosti x1. Dakle, neka je tačka A sa koordinatama x1, y1, ovo je tačka lokalnog maksimuma funkcije. Minimum se postiže u tački B, čija je x koordinata jednaka 0. Dakle, ovo je tačka A, ovo je tačka B, C i D. Ako je x jednako 0, nije teško izračunati da je tada y jednako 1. Prosto zamenite u izraz kojim je funkcija definisana x jednako 0. Sledeće, maksimum se postiže u tački C, a to je tačka sa koordinatama x2, y2. Kao što primećujete, nećemo računati koordinate ovih tačaka, već ćemo nadalje pisati x1, x2, odnosno y1, y2. I tačka D je tačka minimuma sa koordinata x3, y3. I ovo će biti sasvim dovoljno što se tiče minimuma, odnosno maksimuma naše funkcije. Dakle, naša funkcija ukupno 4 puta menja monotonost. Baš će biti interesantno nacrtati je. Ovo je bila tačka 4, monotonost funkcije, i sada prelazimo na konveksnost funkcije. Dakle, tačka 5, zanimaće nas drugi izvod. Drugi izvod će verovatno biti još lepša funkcija od ove. U imeniocu, dakle, rekli smo, drugi izvod ćemo računati iz ovog ovde izraza. U imeniocu je x na kvadrat minus 4 pa na četvrti. U brojiocu, x na treći minus 4x na treći, pardon, minus 24x plus 8, što množi imenilac, dakle x na kvadrat minus 4 pa na kvadrat, minus prvi izvod imenioca, a prvi izvod je 2 puta x na kvadrat minus 4 i još puta izvod zagrade, to je 2x, i puta čitav brojilac, dakle x na četvrti minus 12x na kvadrat i plus 8x. Ne preostaje nam ništa drugo nego da sredimo ovaj izraz, pa pišemo drugi izvod je jednak, da vidimo ispred zagrade možemo x na kvadrat minus 4 i x na kvadrat minus 4. Dakle, x na kvadrat minus 4 u zagradi će ostati, odmah ćemo množiti ove dve zagrade da ne prepisujemo previše sve ove izraze. Dakle, 4x na treći puta x na kvadrat, to je 4x na peti, minus 16x na treći, pa minus 24x na treći, plus 96x, samo 96x, plus 8x na kvadrat, i minus 32. Dakle, ovo je sve od prve zagrade i sada ćemo pomnožiti još ovo ovde. Dakle, 4x puta čitava zagrada, te imamo minus 4x na peti plus 48x na treći i minus 32x na kvadrat. Nadam se da nisam pogrešio u ovom računu. Ukoliko jesam, ispravite moju grešku. Da vidimo ovde, 4x na peti minus 4x na peti je 0. Da li se možda još nešto ovde može skratiti? Čini mi se da ne. Dakle, drugi izvod, pisat ću sad ovde, je x na kvadrat minus 4 u zagradi, a u drugoj zagradi minus 16x na treći minus 24, to je minus 40, i plus 48x na treći,
Dakle, 8x na treći, x na kvadrat, imamo ovde, to je plus 8 i minus 32, minus 24x na kvadrat, plus 96x i minus 32. Sve ovo kroz x na kvadrat minus 4 pa na četvrti. I još jedan korak, prosto izvući ćemo osmicu ispred zagrade. Dakle, y drugo je 8 puta x na kvadrat minus 4 puta x na treći minus 3x na kvadrat plus 12x i minus 4 kroz x na kvadrat minus 4 pa na četvrti. Da uokvirimo, zapravo nećemo da uokvirimo, da li se ovo može rastaviti na činioce, čini mi se da se može rastaviti na činioce, dakle prišemo malo tablu i završavamo ovaj drugi izvod, ipak je drugi izvod lep. Zapisat ću sada samo ovu zagradu, nju ćemo prvo da rastavimo na činioce, pa ćemo onda zapisati čemu jedan drugi izvod. Dakle, x na treći minus 3x na kvadrat plus 12x minus 4. S prva dva sabirka možemo x na kvadrat ispred zagrade, u zagradi će ostati x minus 3, a poslednja dva sabirka izvući ćemo 4 ispred zagrade, u zagradi ostaje x minus 3. Dakle, ovo je sve jednako x minus 3 puta x na kvadrat plus 4, što je sjajno. Dakle, naš drugi izvod zapravo jednak 8 puta x na kvadrat minus 4 puta x minus 3 puta x na kvadrat plus 4 kroz x na kvadrat minus 4 pa na četvrti. Da nismo mogli da rastavimo ovaj polinom trećeg stepena na činioce kao što smo mogli, tada bi postupali na isti način na koji smo postupali kod prvog izvoda. Dakle, ispitali bi gde je minimalna, gde je maksimalna vrednost ovog polinoma trećeg stepena i na osnovu toga bi zaključili koliko taj polinom trećeg stepena ima realnih nula. Jeste malo duži put, ali šta da se radi? Dobro, brišemo malo tablu i nastavljamo zadatak. Dakle, možemo primetiti sledeće. X na kvadrat minus 4 pa na četvrti je sigurno, pozitivan broj i x na kvadrat plus 4 je pozitivan broj i ova osmica je pozitivan broj. Dakle, ovi izrazi ne utiču na znak drugog izvoda. Na znak drugog izvoda utiče x na kvadrat minus 4, utiče x minus 3 i ništa više. Dakle, ovo su dve brojevne prave, treća brojevna prava je drugi izvod i četvrta brojevna prava je naša funkcija y. Vrednosti u kojima ovi izrazi menjaju znak su minus 2, 2 i 3. Minus 2 i 2 su tačke koje ne pripadaju domenu. Tu ćemo staviti prazan kružić, trojka pripada domenu, pun kružić. Dakle, prazan, prazan, pun kružić. I isto to kod funkcije y. Sad možemo upisati znake. X na kvadrat minus 4 je negativan između minus 2 i 2. Za sve ostale vrednosti x, ovaj izraz je pozitivan. X minus 3 je pozitivno kada je x veće od 3, a kada je x manje od 3, ovaj izraz je negativan, što znači da je naš drugi izvod negativan, pozitivan, negativan, pozitivan. Odnosno, funkcija je nekonveksna, konveksna, nekonveksna i konveksna. Jedina tačka prevoja je za x jednako 3, a y je tada, to smo računali, zapravo nismo, ako je x jednako 3,
Ovu vrednost ćemo zameniti u našu funkciju, te dobijemo 27 minus 4, to je 23 kroz 5. Dakle, y je 23 petine. I ovo je tačka prevoja. Neka ta tačka prevoja bude, recimo, tačka E sa koordinatama 3, 23 petine. Završili smo konveksnost, ostale su još asimptote. Ali brišemo tablu, oslobađamo mesto i nastavljamo dalje. Čini mi se da je ovo znatno komplikovanija funkcija od svih prethodnih koje smo radili, ali neće biti najkomplikovanija koju ćemo raditi. Dakle, 6 su asimptote, idemo odmah na vertikalne asimptote, tačke nagomilavanja koje nisu u domenu su minus 2 i 2. Dakle, računamo limes kada x teži 2 plus 0 od x na treći minus 4 kroz x na kvadrat minus 4. Ako zamenimo dvojku, dobit ćemo 8 minus 4, a to je 4 kroz 0. Međutim, kako je x malo veće od 2, recimo 2,1, to je imenilac pozitivan. Dakle, četvorku delimo pozitivnom nulom i dobijamo plus beskonačno, delimo dva pozitivna broja. Slično ovome, limes kada x teži 2 minus 0, od x na treći minus 4 kroz x na kvadrat minus 4, je 4 kroz 0, ali ovog puta je naša nula negativna, jer je x malo manje od 2, pa je imenilac sigurno negativan. Dakle, ova granična vrednost je minus beskonačna. Limes kada x teži minus 2 plus 0, dakle, x je malo veći od minus 2, recimo minus 1,9, minus 1,9 kada kvadriramo dobit ćemo broj koji je manji od 4, dakle, imenilac je 0 minus. A minus 2 na treći je minus 8, još minus 4, minus 4 je minus 12. Dakle, delimo dva negativna broja, dobit ćemo pozitivan granične vrednosti plus beskonačno i limes kada x teži minus 2 minus 0, dakle, x je manji od minus 2, recimo minus 2,1, u brojicu ćemo opet imati minus 12, ali u imeniocu minus 2,1 na kvadrat je veći od 4, dakle, pozitivna nula. Pa je granična vrednost jednaka minus beskonačna. Odredili smo vertikalne asimptote, samo da ih obeležimo. I preći ćemo na horizontalne asimptote. Ali, nadam se da nije teško zaključiti da ova funkcija nema horizontalnih asimptota, jer limes kada x teži plus ili minus beskonačno, sasvim je sve jedno, x na treći minus 4 kroz x na kvadrat minus 4 je zapravo plus, odnosno minus beskonačno, što možete proveriti Lopitalovim pravilom ili iskraćivanjem razlomka sa x na treći ili x na kvadrat, sasvim je sve jedno. Dakle, horizontalna asimptota ne postoji, pa ćemo pokušati da vidimo da li postoji kosa asimptota. Kosa asimptota je oblika y jednako kx plus n. K je limes kada x teži plus ili minus beskonačno, kod racionalnih funkcija je to ista asimptota, f od x kroz x, dakle, samo imenilac množimo sa x, x na treći minus 4 kroz x na treći minus 4x. Ukoliko uradimo Lopitala ili ukoliko skratimo sa x na treći, sasvim je jasno da je k jednako 1. Prosto vodeći koeficijenti ovih polinoma u brojicu i imenicu su 1, pa je i granična vrednost jednaka 1. Dakle, k je jednako 1. Sada ćemo izračunati i n. N je limes kada x teži plus ili minus beskonačno, f od x minus k puta x.
Dakle, x na treći minus 4 kroz x na kvadrat minus 4 i minus k puta x, dakle minus 1 puta x. Ovo je jednako limesu kada x teži plus minus beskonačno. U imenicu je x na kvadrat minus 4, a u brojiocu ćemo imati x na treći minus x na treći, to je 0, minus 4 ostaje i još plus 4x. Međutim, ova granična vrednost je jednaka 0. Možete proveriti L'Hopitalovim pravilom ili na neki drugi način, sasvim je sve jedno, što znači da naša funkcija ima kosu asimptotu i ta kosa asimptota je zapravo prava y jednako x. Konačno smo uspeli da ispitamo sve osobine ove funkcije. Nije bilo lako i jednostavno, ali nadam se da ste nešto naučili. Sada ćemo po običaju očistiti tabulu koliko god je to moguće i nacrtati grafik funkcije, završiti sa ovim zadatkom. Evo, morao sam ovako da oslobodim što više mesta, pa sam napravio malo možda neobičan raspored, a da opet sve što je bitno ostane na tabli. Dakle, minus 2 i 2 ne pripadaju domenu, u ovim vrednostima uspravne paralele sa y osom, crvene boje. Dakle, ovo su vrednosti minus 2 i 2, jedinična duž je 2 kvadratića. Da vidimo dalje šta znamo, funkcija je ni parna ni neparna, to je u redu. Jedina nula funkcije je treći koren iz 4. A treći koren iz 4 je veće od 1, to smo uspeli da zaključimo. Dakle, treći koren iz 4 neka bude recimo ovde i ta vrednost je veća od 1. Napisat ću recimo ovde treći koren iz 4. Funkcija je negativna do minus 2, pa je pozitivna do treći koren iz 4, negativna, pozitivna. Dobro. Idemo na monotonost. Funkcija raste do x1. x1 je između minus 4 i minus 3. Dakle, x1 je recimo neka tačka ovde. x2 je 0, odnosno prvo minimalna vrednost funkcije je za x2, a to je tačka 0, 1. Ucrtat ćemo tačku x jednako 0, y jednako 1, a onda je x2 između 0 i 1. Dakle, ovo će biti, samo da napišemo da je ovo tačka B. Dakle, ovde je minimum, nema ničega ispod. Tačka x2 je između 0 i 1, recimo ovde. U tački x2 funkcija ima maksimum, dakle, to je tačka C. Tačku C ćemo obeležiti iznad ove tačke B, recimo ovde negde je maksimalna vrednost izraza, ovo je tačka C, dakle, ovo je y2. Za tačku B, 0, 1. I tačka D, tačka minimuma, x3 je između 3 i 4. Dakle, x3 je između 3 i 4, recimo da je x3 ovde negde. Vidjet ćemo kasnije gde je tačka D. Znači, za sad smo obeležili x koordinate ekstremnih vrednosti. Do x1 funkcija raste, od x1 do 0 funkcija opada, od 0 do x2 funkcija raste, dakle to je ovaj mali interval između tačaka B i C, od x2 do x3 funkcija opada i od x3 funkcija opet raste. Do minus 2 funkcija je nekonveksna. Od minus 2 do 2 funkcija je konveksna. Ovde već imamo problem. Od 2 do 3 funkcija je nekonveksna i od 3 do plus beskonačno
funkcija je konveksna. Dakle, očigledno nam drugi izvod nije kako treba. Zašto nije kako treba? Pa ne može funkcija da bude konveksna, a da je c tačka maksimuma. Vidjet ćemo još sa granične sa limesima da li se ovo uklapa, stoga nećemo ovu tačku prevoja uopšte ucrtavati. Idemo na limese, kada x teži 2 plus 0, dakle x je malo veće od 2, y je plus beskonačno. Dakle, to je ova tačka ovde. Kada je x malo manje od 2, y je minus beskonačno. Dakle, ovde. Kada je x malo veće od minus 2, y je plus beskonačno. A kada je x malo manje od minus 2, y je minus beskonačno. I kosa asimptota y jednako x. Crtamo sad i kosu asimptotu. Dakle, opet mi x i y osa neće biti, nažalost, proporcionalne, jer na ovom delu table ja ne mogu da izvedem da odsečci budu isti. Kako je ovo kosa asimptota, iz konveksnosti, koja čini mi se nije dobra, sledi da ako x teži minus beskonačno, tada se grafik funkcije približava s donje strane kosoj asimptoti, a ako x teži plus beskonačno, približava se sa gornje strane kosoj asimptoti. I sada, pitanje zašto ne valja drugi izvod, odnosno da li sam ja ovo stvarno pogrešio slučajno ili namerno. Procenite sami. Da vidimo šta se dešava kada dođemo do kontradikcije, odnosno kako se ta kontradikcija vidi. Pa kontradikcije nema na intervalu od minus beskonačno do minus 2. Jer kao što smo rekli, u tački x1 ova funkcija ima maksimum. I ta maksimalna vrednost može biti recimo ovde. U ovom delu možemo nacrtati grafik funkcije. Tu nemamo problem. Do x1 funkcija raste, od x1 do minus 2 opada i na tom intervalu je nekonveksna. Šta mora biti na intervalu od minus 2 do 2? Šta možemo primetiti? Možemo primetiti da je tačka B tačka minimuma, tačka C tačka maksimuma i treći koren iz 4 je nula funkcije. Dakle, vidite da se ovde manje više sve uklapa. Funkcija, evo sad ću ovako skicirati otprilike plavom bojom, dakle funkcija opada do tačke B, raste do tačke C, pa opada, prolazi kroz nulu, prolazi ovde kroz nulu i ide prema asimptoti. Međutim, šta ovde kaže konveksnost? Konveksnost kaže da je funkcija konveksna od minus 2 do 2, što naravno nema šansi da bude, jer konveksnost se mora menjati između tačaka B i C da bi funkcija počela da opada. Dakle, nula drugog izvoda mora biti između 0 i x2, a takve nula drugog izvoda ovde nema. I kada je reč o intervalu od 2 do plus beskonačno, znamo da funkcija ima minimum u vrednosti x3 i neka je ovo tačka minimuma. Dakle, ovde funkcija mora biti strogo konveksna. Recimo ovako nešto. Dakle, ovo je tačka minimuma. A po ovom našem računu, koji nije tačan, konveksnost se menja u trojici. Dakle, u trojici se menja konveksnost. Dakle, kako bi ta onda funkcija morala da izgleda? Pa jedini način jeste da funkcija opada, pa u trojici promeni konveksnost, pa raste i približava se s donje strane ovoj asimptoti. Ali, u svakom slučaju, ona ne može biti nekonveksna na intervalu od 2 do 3. Ne može biti nekonveksna, jer je tu opadajuća, a vertikalna asimptota je plus beskonačna. Za domaći, sa ovog časa,
pronaći grešku, ispraviti grešku i skicirati grafik funkcije. Ja sam vam otprilike dao ideju kako bi taj grafik mogao da izgleda. Pozdrav, do sledećeg časa.